U okviru nacionalne kampanje za promociju vakcinacije protiv COVID-19 danas su u Šidu boravili lekari Zavoda za javno zdravlje i Sremske Mitrovice. Zajedno sa volonterima Crvenog krsta i Domom zdravlja Šid kao domaćinom objašnjavali su građanima značaj vakcinisanja i delili im prigodne flajere. Cilj ove akcije je da se stanovništvo informiše o značaju i bezbednosti vakcinacije protiv COVID-19, kao i da se motivišu da i dalje nastave da se odazivaju akciji imunizacije u njihovim domovima zdravlja. Danas je Zavod za javno zdravlje Sremske Mitrovice ovde u Šidu kako bi zajedno sa Domom zdravlja dao doprinos ovoj nacionalnoj kampanji, a isto tako bih napomenula da se april mesec, tačnije četvrta nedelja aprila meseca u čitavoj Evropi obeležava kao Evropska nedelja vakcinacije. Tako da mi danas dajemo doprinos ovim kampanjama jednom javnom manifestacijom, čija je ideja, odnosno cilj nam je da danas i dalje motivišemo stanovnike Šida da se odazivaju vakcinaciju u svom domu zdravlja. Ovo je samo jedna u nizu akcija koje Zavod za javno zdravlje Sremske Mitrovice organizuje u okviru ove kampanje. U planu nam je dobiđemo i ostale opštine, već smo obišli 5 opština na teritoriji Sremskog okruga, sve sa ciljem da motivišemo stanovništvo na vakcinaciju i da im prenesemo poruku, a to je da je vakcinacija jedini način, bezbedan način zaštite od zaraznih bolesti, da štiteći sebe zapravo štitimo svoje porodice i širu zajednicu i da samo sticanjem zajedničkog, tog kolektivnog imuniteta možemo da se vratimo normalnim tokovima života koje svi očekujemo. U Šidu je do sada prvu i drugu dozu vakcine protiv COVID-19 dobilo 4329 naših sugrađana. Organizovano je i vakcinisanje po našim selima, tako da je danas revakcinisano po 100 meštana Jamene, Morovića, Sota, Kukujevaca, Erdevika i Vašice. Čim su objavili da možemo da se prijavimo za vakcinu, ja sam se prijavila, prijavila sam i sina i ja sam za jedno 10 dana vakcinisana, on je malo kasnije. I osjećala sam se super i posle prve vakcine i posle revakcinacije i bilo je sve u redu, a dolazili su kod nas u Višnjićevo, dolazila je ekipa i ja mislim da je pola sela bilo na uspelo je. I ja mislim da će morati doći još jednom jer ima još dosta ljudi koji će da se vakcinišu. Danas treba da bude revakcinisano 307 građana Pfizerovom vakcinom. Zbog većeg broja ljudi koji je došao po pozivu i mogućnosti vakcinacije bez prethodne prijave, prilikom naše današnje posete Domu zdravlja Šid zabeležili smo i nešto veću gužvu.